Nakon izrade elaborata i usvajanja od strane Republičke komisije na poslednjoj skupštini, doneta je odluka o raspisivanju tendera za pronalaženje partnera za rešavanje sistema javne rasvete u gradu Vršcu i naseljenim mestima. Vrednost projekta iznosi 4,5 miliona evra, što obuhvata zamenu kompletne rasvete, osim dela koji je već zamenjen savremenom LED rasvetom i dopunu mreže u delovima gde nedostaje. Trebalo bi da bude zamenjeno negde oko 5600 svetiljki, od ukupno 6800 koliko ih imamo u gradu. I sadašnja potrošnja je negde oko 4,5 miliona kilovata. Sa zamenom i prelaskom na LED osvetljenja, to bi bilo negde oko 1,3 miliona bi posle te investicije trošili. Zamenom postojeće rasvete dobit će se kvalitetnije osvetljenje sa savremenim tehničkim rešenjima. Otpadni materijali kod LED sijalice nisu štetni po zdravlje, što će da bude najverovatniji jedan od najvećih razloga da LED sijalice izbore primat što se tiče upotrebe. LED rasveta je 9 puta efikasnija od postojeće, o kojoj građani imaju oprečno mišljenje. Ste zadovoljni javnom rasvetom u gradu? Ne. Yes. Tamo gde ja živim, je rasveta dosta dobra. Slabo se krećem u gradu, ali dobro. Bitna stavka je ušteda energije i para iz budžeta, s obzirom na to da se očekuje znatno povećanje cene električne energije u pristupnom periodu naše zemlje Evropskoj uniji, koja već sada vrši pritisak da se cene izjednače sa cenama u ostalim evropskim zemljama.